Filipe, koja je prva asocijacija kada se kaže Beogradski centar za bezbednosnu politiku? Za mene možda demokratska kontrola oružanih snaga. To je ideja koja je okupila osnivače Centra za civilno-vojne odnose i to je negde do dana današnjih ostao ideal zapravo naše organizacije i zajednice ljudi koji su okupljeni u Beogradskom centru za bezbednosnu politiku. Beogradski centar za bezbednostne politike uvijek bio kao neka vrsta svetionik koji je pokazivao da kažem, u kom pravcu treba da se kreće reforma javnih politika. Kompetencija, odgovornost, hrabrost, to su asocijacije koje u meni bude ta skraćenica. Razbijanje javnog straha i tabua, detabuizacija bezbednosti i državnih aparata sile. Stvaranje uslova za nastanak i razvoj civilne ekspertize u oblasti bezbednosti. Većina ljudi ovde ovu organizaciju, ovaj posao doživljava kao poziv. To je kao poziv vatrogasca ili kao poziv za altruizm, potrebe za širim javnim interesom i potrebe da se nešto uradi tim povodom. BCBP je u neku ruku inkubator civilnih eksperata u Srbiji. Neko ko se ozbiljno bavi stvarima koje su prilično kontroverzne u zemlji Srbiji, koje su prilično netransparentne. To je jedna grupa civila koja se dobro razume u bezbednostne stvari, čak i u vojne stvari, i ne ustručava se da to kaže, neopterećena je partijskim politikama, nego govori jezikom struke. Ideja o civilnom nadzoru nad organima sile u jednom društvu je fantastična, ali ideja bez ljudi ništa ne znači, a sa ljudima iz BCPP-a možda vam se desi da satima pričate o nečemu što niste znali da vas zanima, jer su oni toliko dečije radoznali u pogledu onoga čime se bave, da je to potpuno zarazno i fantastično. Zajednica. Doslednost. Podrška. Rastrašivanje. Solidarnost. Kritičnost. Odvažnost. Hrabrost. Neustrašivost. Promena. Tim. Analiza. Posvećenost. Vizija. Centar su mi ljudi na prvom mestu. Nekako. Organizacija i ljudi koji su tamo radili, koji rade i verujem koji će raditi i koji će nekako taj duh centra da zadrže. Šta vam je prvo sećanje na BCBP? Meni je profesor Hadžić. Politički finiš i u krize je pokazao da vojno rukovodstvo ima nekakve namere loše. I to se i pokazalo da je jedna zloupotrebljena uz dakako pristanak najvećeg broja pripadnika te vojske. To je jedno teško, tragično vreme, dakle. Jedan trenutak kada tadašnje srpsko rukovodstvo nije razumelo novi kontekst koji se uspostavlja u svetu. Bezbednost je, dakle, bila jedna potpuno siva zona. Bili ste samo svesni činjenice da ona indukuje stvari koje su u potpunoj kontradikciji s nazivom. To vreme je tražilo, mislim, baš osobu kao što je Miroslav Hadžić, nepokolebljivu osobu. Bilo mi je jasno i meni, onda i mojim drugarima s kojima sam se konsultovao i koji su zajedno sa mnom bili suosnivači, da ta tema zaslužuje da se njom bavimo. Da se javno progovori o ulozi vojske, a preko toga o tome što se zovu civilno-vojni odnosi. To su znači ukupni odnosi između društva i vojske. Mene je to zaintrigiralo. To je bio prvi onaj impuls. Plus ohrabrenja od ljudi tipa Vojin Dimitrijević, Nebojša Popov i tako dalje. Moji kolege, drugari koji su učestvovali u stvaranju centra, koji su bili suosnivači, većina njih je imala iskustva iz vojske, bilo da su bili profesionalni oficiri, bilo da su radili u vojsci, ali su svi imali civilno obrazovanje, psiholozi, sociolozi, pravnici. Tako da smo vrlo lako se složili oko toga da postoji potreba da se time bavimo, javno. Organizacija nastala 1997. Znači, to je ono vreme nakon Daytona i tako dalje. U početku smo radili s strana mog kolege, sa pokojnog Milorada Timotića, koji je bio ono radilica centra, dobar duh. Profesor Hadžić i gospodin Milorad Timotić
su otvorili, razbili tabu da bezbednost nije samo za bezbednjake, već i za civile, za građane i za one koji nešto znaju o tome, ali i za one koji ne znaju, a imaju pravo da pitaju. Kada su 90-ih u sred one pomame nacionalističke i militarističke, nekoliko ozbiljnih ljudi sedeli u nekom medija centru i govorili kako će oni sada civilno da kontrolišu sve to i da nadziru, smatrao sam da je to veoma hrabro i od tada sam obraćao pažnju na to šta ti ljudi rade. Meni su savjetovali, nemoj time da se baviš, ostavi to, opasno je otprilike, vojska, policija, službe, sad to čačka zi javno i tako dalje. Ali sad znam iz kojih razloga, valjda i atmosfera ukupno bila takva, s jedne strane bilo ajmo protiv režima postojećeg, s druge ajmo pripremati teren za eventualno sutra kada dođe i onda nas je to uvuklo, nismo imali tu vrstu zorta. I ja bih rekao da je tada to bila dosta revolucionarna ideja, jer bezbednošću se nije bavio niko od građana, od civila, već su to radili isključivo pripadnici sektora bezbednosti. I počne bombardovanje, pa i mene u zatvor, pod optužbu za špijunažu. To je jedinstvena prilika, ne ona koju čovjek želi, ali da otkrije dubine straha i razmere straha. To su neslućene, nepoznate nama, jel, u normalnom životu. I druga, vidite, slepo crevo države u kome nema života, teško se opstaje. Ja se plašim da danas ništa nije manja hrabrost baviti se ovim temama kao pre četvrt veka kada je osnivan Beogradski centar za bezbednostnu politiku. Ništa se tu bitnije nije promenilo. Biti racionalan u ovako teškim vremenima je nešto što je BCBP već radio 90. godina i što su se recimo i nezavisni mediji trudili da rade 90. godina, koji su bile strahovito haotične. To je da sav taj haos posmatraju iz stabilnog, čvrstog sistema vrednosti. Kada je došlo do promjene vlasti 2000-ih, bio je taj jedan period, pa da kažemo desetogodišnji, ali možda i kraći, kada je došlo do neke vrste otvaranja institucija za saradnju s organizacijama civilnog društva. To je delom bilo negde i zbog međunarodnog pritiska i, dakle, i donatorski fondovi koji su bili usmereni i ka državi i usmeravalo se sve ka toj nekoj saradnji. Napravljen je institut. Napravljena je izuzetno kvalitetna, kompetentna, stručna kuća ozbiljnog autoriteta u međunarodnim relacijama. Tadašnji predsednik Skupštine, to je 2001. druga, Dragoljub Mićunović, nas je pozvao da oformi tim, da se piše zakon. I gospodin Timotić i ja smo bili u tom timu i napravljen je u roku od mjesec dana napravljen zakon, prvi zakon o službama bezbednosti. I tu je centar dobio dodatnu energiju. Mislim da je ključno to što smo stavili na dnevni red, a kasnije i u zakone i u Ustav, ideju o demokratskoj civilnoj kontroli vojske. U BCBP-u je bilo mesto gde su se skupili ministri, strani i domaći, razgovaralo se o politikama odbrane, razgovaralo se o spoljnoj politici, razgovaralo se o stvarima koje, po mom mišljenju, su tada bile negde u nultoj tački. Taj miks ljudi koji su imali iza sebe vojnu školu, vojno iskustvo, mladi po godinama, kao i oni koji su došli iz civilnog sektora, ne samo odavde, to je bio jedan dobar miks koji je dao novi kvalitet. BCBP od starta nekako insistirao na tom otvaranju sektora bezbednosti, na razumevanju da je on deo državnog aparata, a ne država za sebe. Kad smo radili projekat reforma sektora bezbednosti u Srbiji, znači razvili smo instrumentari za praćenje tempa, sadržaja, promjena, indeks, ocjenjivanje i tako dalje. Pa smo se bavili svim akterima, između ostalih službama. I nas je, na primjer, tada direktor bi je zvao, iščitali su naš deo o službi, pa su s nama raspravljali, da li se slažu, da li se ne slažu. To danas
nezamislivo. Urušavanja institucija su počela i tada. Korupcija je počela da izjeda stvari. U kadrovskoj politici je bilo neki problema, ja sam to posmatrao u vojsci. Na kraju to je dovelo do nekih mojih istupa u javnosti kad sam video da ne mogu institucionalno da utičem na stvari više. Ja sam izašao u javnost. To je na neki način i u skladu sa onim što se učilo i ovde, da je pažnja javnosti jako važna. Postepeno od unutrašnjeg neprijatelja mi smo postali neko nužno zlo. Tako nešto što sad mora da postoji u demokratiji. Neke organizacije, stručnjaci sa kojima prosto treba da naučimo da živimo. I onda u jednom trenutku je postojala perspektiva da ćemo se od nužnog zla pretvoriti u zaista istinske partnere. I do toga zapravo nikad nije do kraja došlo. Negde je naš zaključak tada bio da je ta druga generacija uspela. Dakle, imamo zakone koji su tu na mestu, usvojeni su, u tom smislu je sektor bezbednosti regulisan, ali ono što je izostalo u tom periodu i što se kasnije pokazalo kao zapravo naš najveći problem, to je izostanak sprovođenja tih istih zakona i podzakonskih akata. Bilo je logično da tadašnji Centar za civilno-vojne odnose promeni i svoj naziv, prosto zato što je i došlo do delimičnog ispunjenja misije tadašnjeg centra i došlo je do jedne demilitarizacije Srbije. Mislim da je civilni sektor zloupotrebljen, da je predstavljao dobro lice novih vlasti i njihovu dobru volju da izađu u susret potrebama građana u tom pogledu, ali da se to nije dogodilo zato što su interesi zahtevali nešto drugo. Interesi su zahtevali da se nastavi mnogo bolje sakriven, ali jednako snažan uticaj tajnih službi na sektor našeg društva u kojem službama uopšte nije mesto. Čitava priča o bezbednosti podrazumeva da postoje civilni eksperti za bezbednost. Tada smo osnovali uz podršku norveške vlade Beogradsku školu za bezbednost ili studije bezbednosti. Izabrali smo 10 mladih ljudi na javnom konkursu, prošli su selekciju i tako dalje. I rezultati kažu, od tih 10, 6 su doktori nauka. Mislim da je u tom trenutku to bio i veliki izazov za centar, da ljudi iz sistema priznaju ljude, mlade istraživače, kao kompetentne, sposobne i ljude koji imaju znanja i sposobnosti da mogu kvalitetno da se bave temama bezbednosti. Činjenica da je centar pomogao da se osnuje program na Fakultetu političkih nauka na kome ljudi koji hoće da se bave društvenim naukama mogu da uče o bezbednosti, nezavisno od toga kojim je posle karijere, neki način demokratizovao znanje. Ne bih znao kako bih popunio silabus na fakultetu iz nekih predmeta da nema Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. To su stotine, hiljade publikacija, istraživanje javnog mnjenja, časopis koji je jedan od najbolje rangiranih časopisa iz svoje oblasti. To je velika količina znanja koja koristi istraživačima i studentima bezbednosti da steknu sliku o vremenu u kome žive. Svake godine po 10 mladih ljudi sa fakulteta koji su u tom trenutku još uvek studenti, koji su zainteresovani za ove teme, imaju priliku da 6 provedu na stažiranju u centru. Neki od njih su kasnije i nastavili rad ovde u organizaciji, neki su otišli u druge institucije, ali mislim da je to znanje koje su dobili ovde i taj sistem vrednosti gde su mogli zajedno sa ljudima koji dele te slične vrednosti da sarađuju, da je to jako važno za ovo naše društvo. Mi smo tražili ljude koji su talentovani za istraživanje, jer smo prva organizacija koja je zapravo ponudila mladim ljudima s fakulteta da steknu veštine istraživanja, primenjenog. Znači, ne naučnog radi novog saznanja, nego primenjenog istraživanja. Naš cilj je da pre svega edukujemo eksperte, da edukujemo i da utičemo na javne politike. Bilo je dosta mladih istraživača koji su bili nekoliko godina stari od mene, recimo na masteru ili na doktorskim studijama, i to je meni se delovalo kao jako dobar spoj u tom trenutku, od koga sam nešto mogla novo da vidim. Imamo i stažiste iz inostranstva koji žele da nešto više nauče o Srbiji i Balkanu, da posle izrastu zaista u neke eksperte za Balkan u svojim zemljama.
sporta. Ali sad, kad pogledate desno i levo ostale nevladine organizacije, vidjet ćete da je veliki broj jako kvalitetnih ljudi, mladih, prošao kroz tu njihovu pravu i uslovno rečenu školu. Kada smo počeli zajedno da radimo, ostao sam ozbiljno fasciniran profesionalnošću i zaista ogromnim znanjem o raznim sektorima bezbednosti koje sam zatekao u BCBP-u. Stekli smo međusobno poštovanje. Ja za njihovo znanje i za način na koji istražuju i biraju teme istraživanja, što je jednako važno, a oni čini mi se za to što mi za sve to donosimo konkretne primere i to dokazane, a dokaz vam je razlike između kafanske priče i optužnice. Uspostavili smo sa ljudima iz BCBP-a takvu vrstu komunikacije i saradnje da jedni drugi možemo da pozovemo i da zamolimo za saradnju, u smislu da ja ne teram nekog novinara da, koji o tome mnogo manje zna, da ima za sagovornika nekog, nego zamolim kolege iz Beogradskog centra da oni obrade tu temu zato što oni o tome mnogo više znaju. Oni su mi zapravo i prva adresa kad treba da se po znacima navoda obratim za određenu pomoć u smislu kontakata, sugestija i svega ostalog. Ja i dalje naravno čitam analize Beogradskog centra i bez preterivanja oni su mi važna adresa u smislu informisanja i kad želim da se upoznam sa određenim novostima i podacima koji se odnose i na bezbednosni sektor i na vladavinu prava na Zapadnom Balkanu. Komitet pravnika za ljudska prava i Beogradski centar za bezbednosnu politiku su, da kažemo, rođeni iste godine i oni su rođeni u istom antiratnom dvorištu. I u tom smislu su sve akcije koje su imali i JUKOM i BCBP zapravo bile u nekoj korelaciji. Jedan deo priča o demokratizaciji teme bezbednosti. Dakle, ideja je bila da napravimo konferenciju visokog ranga, da se skupe ljudi, da se postave teška pitanja i da to bude, da kažem, dostupnije što većem broju ljudi. Vi nemate sličnu konferenciju od Beča do Istanbula. Mi smo organizovali prvi sastanak, prvu konferenciju na koju su došli predstavnici NATO-a posle 2000. godine i naš argument to bio. Ajmo da razgovaramo, ajmo da čujemo. Upoznala sam ljudi iz vojske, iz Ministarstva spoljnih poslova i Skupštine, kojima su te konferencije bile nešto što im je otvorilo oči revolucionarne posle 5. oktobra, gde su prvi put čuli za koncepte kao što je reforma sektora bezbednosti ili uopšte demokratska civilna kontrola. U periodu otprilike između 2000. i 2012. godine je postojao izvesan stepen kooperativnosti vlasti. Profesionalci, recimo, u institucijama bezbednosti, da su oni bili raspoloženi za saradnju, da su dolazili na treninge, obuke, da su bili prosto kooperativni i da je to prilično naglo prekinuto 2014. godine. Ovaj centar je imao ulogu u tome, prokušavajući da prosvećuje i ljude u uniformi i političare. Neko je bio spreman da uči, a neko kad je došao u poziciju moći mislio je već da sve zna i da ne mora ništa više da uči i da čuje. Na području Zapadnog Balkana. Sad već skoro 10 godina postoji mreža organizacija, dakle, think tankova sličnih nama. I to je nešto na što sam, recimo, ja jako ponosna, je da smo mi s kolegama s Kosova i iz Albanije počeli intenzivniju saradnju i pre dijaloga o normalizaciji, jer smo shvatili da to srpsko-albansko pitanje je ključ za ovaj region. Imamo zajedničke probleme i svi ti problemi polaze od toga što nam institucije nisu dovoljno nezavisne, što znači da postoji snažan politički uticaj na njih i onda se to odražava prvo na vladavinu prava, onda i na sve druge oblasti. Što se tiče konkretno sektora bezbjednosti, stepen organizovanog kriminala i korupcije naravno zavisi od toga u kojoj mjeri su svi ti slučajevi procesuirani, odnosno nisu procesuirani. Značajno su nam i ta van regionalna partnerstva, to su sad uglavnom evropska, ali prelazimo nekada i Atlantik. Pokušavamo da odemo u glavne gradove zemalja koji su malo skeptične prema proširenju i tamo razgovaramo sa donosnicima odluku o tome zašto je bitno da se sačuva i taj žive ideje demokratije, dakle da je neophodno da se zemlje demokratizuju pre svega i da se opredele, to pre svega važi za Srbiju, geopolitički, strateški za Evropsku uniju.
Za vreme prethodne vlasti je bilo dosta, kako kažem, i možda i skepticizma. Morali ste da kucate na neka vrata mnogo puta da bi vam se otvorila, ali bi vam se na kraju ipak ta vrata otvorila. Uglavnom. Danas više ne kucamo mi na njihova vrata, nego oni, ako tako mogu da kažem, kucaju na naša u smislu sa slanjem raznih inspekcija, sa raznim sudskim procesima, sa raznim spiskovima. Postoji ta čuvena afera Spisak, gde nas je Uprava za sprečavanje pranja novca, dakle nas BCPP, uz 56 drugih pojedinaca i organizacija stavila na taj spisak organizacija i pojedinaca koji potencijalno peru novac i finansiraju terorizam. Uništavanje alternativa, to je zapravo ideja, da se smanji utakmica. Čini mi se da se sada civilno društvo doživljava većim rizikom za režim nego opozicija. Ja se plašim ako i nevladin sektor odustane od te borbe, da smo mi onda u velikom problemu i da onda ćemo doći u situaciju da će stvarno bezbednostne strukture moći u ovoj zemlji da rade što hoće. Organizacije poput, ali pre svega Beogradski centar za bezbednostne politike, ostaje prvi na udaru tog, da kažem, post 2012. režima, zato što je jedini nastavio na neki ubedljiv i kvalitetan način da kritikuje pogrešne javne politike koje su donošene zakone posle 2012. godine. Hodamo negde po ivici nož. Mislim da je samo pitanje onog trenutka kada će se ta neka linija direktnog napada, fizičkih obračuna sa ljudima koji rade u organizacijama, kada se ta tačka pređe, da će onda stvari još dodatno da se zakomplikuju. Zarobljena država, da je jedan pojedinac ili politička partija ili predsednik političke partije može da odlučuje na svim nivoima o svemu što se dešava, znači praktično da su institucije mrtve. A za pitanja kojima se bavi BCPP, ako su institucije mrtve, mi možemo to zovemo na različite načine, možemo zovemo autokratija, možemo zovemo diktatura, to postaje ogroman problem. Ali možemo da mislimo uopšte o centru za 35. rođendan, ili je ova doba toliko zlo i loše da su perspektive samo kratkoročne. Ja sam uverena da će organizacija da opstane. Da li će to sad i dalje biti isti ti ljudi koji tu rade? Smena generacije se dešava, dolaze mlađi ljudi i nove teme, ali mislim da organizacija je, puno toga je prošla i ja bih rekla, možda i u drugačijim i teškim uslovima je i osnovana, ali ja verujem da će organizacija postojati. Sve dok ima ljudi koji veruju u ono što BCBP radi, sve ukazuje na to da one vrednosti koje su bile negde dominantne u međunarodnom poretku više nisu dominantne. To onda otvara pitanje, a šta su to nove vrednosti? I ne možete da nekako imate taj luksus da se ne bavite i tim aspektom odnosa spoljne i bezbednostne politike. To je jako važno. I to evo danas u uslovima rata u Ukrajini se pojavljuje kao ključna tema za Srbiju. Kako se Srbija u stvari postavlja u odnosu u rat koji se odvija, ne znam, 600 km od njene teritorije. Mi smo sada s ovim ratom se vratili, nažalost, na ono početak i sada je opet u centru pažnje, dakle, država i rat. I u takvim okolnostima, kad imamo pretnju nuklearnim ratom, onda se ove sve druge teme stavljaju u drugi, treći, četvrti plan. Početkom 2000-ih centar se bavio terorizmom. Jedan od prvih koji je prepoznao značaj nasilnog ekstremizma. Presudno možda uticao na bolje razumevanje značaja rodne dimenzije sektora bezbednosti. Zaista negde forsirao te nove terene poput sajber bezbednosti i slično. I pre 10 godina smo svi mislili da su te hibridne pretnje bezbednosti, ono čega treba najviše da se plašimo. Nažalost, poslednji razvoj i povratak rata na velika vrata u Evropi je opet otvorio tradicionalna pitanja. Zadatak ostaje isti, a strategije se menjaju.
Dakle, ja i dalje mislim da tema rastrašivanja i građana i stručne javnosti je važna. Pogotovo sada, kad je nekako nastala panika zbog jeste jednog tektonskog poremeća, ali da ne dozvolimo tema rata nas odveo od svih drugih tema. Mislim da je posebno važno nastaviti i naglašavati to da je bezbednost javno dobro i da se prosto tiče svih i da ukoliko nisu svi bezbedni, niko nije bezbedan. Ovaj centar, govoreći jezikom struke, mogao bi da nameće jedan odnos prema tim važnim stvarima, odnos hladne glave, da govori jezikom racionalnog izbora. Kuda ide svet? Koji su naši realni izbori u tom momentu, šta mi možemo da uradimo, a ne šta bi mi hteli i ne šta bi bilo najbolje. Oko toga možemo da se svađamo šta bi bilo najbolje, ali oko toga šta je racionalan izbor, nema mnogo mogućnosti. Znači, vi zaista nemate pandane, pa skoro ni u jednoj zemlji Zapadnog Balkana. Donekle je odgovornost BCBP je da kroz partnerstva sa manjim organizacijama u ostalim državama da pokuša da izgradi jedan, pa da kažem, regionalni centar koji bi informisao alternative nekim diskursima koje mi svakodnevno kroz medije čujemo. Ja bih uvek zagovarala o vraćanju nekakvoj borbenosti i aktivističkom delovanju u svoje kreiranje politika, ali prosto neki način mobilizacije ljudi oko neke stvari o kojoj se pokazuje da moraju svih da se tiču. Najvažnija uloga koju vidim u centru je da i dalje bude jedan kredibilan i pouzdan izvor tačnih informacija i da uvek možete da verujete u ono što istraživanje pokazuju. Mi ćemo ostati neka vrsta savesti društva. Hrabrost. Neustrašivost. Odvažnost. Podrška. Doslednost. Kritičnost. Rastrašivanje. Solidarnost. Zajedni. Promena. Tim. Analiza. Posvećenost. Vizija. The reform of the security sector in Serbia is like going down on a zip line. Without the security switch, you may fall down and die. Belgrade Center for Security Policy has been that security switch. Happy birthday!